Božanstvena ženo, preuzmi odgovornost da radiš ono što voliš. End of story. Stvarno, koje je ponovo pitanje bilo za... Evo, to je bilo. To je bilo to. Tražio se taj odgovor. U mom životu ja nisam mirna osoba i mir me ne inspiriše. Ono što me inspiriše, što mi zapravo donosi, kad znam da sam u balansu, ja sam u stanju inspiracije i u stanju jednog ispunjenja i to je ono što je meni balans. Ali svakoj osobi je balans nešto drugo. Znači, božanstvena ženo, šta voliš? I onda radi to.